Pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo sad. Pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo. Daj, imaš 10 evra. Daj 10 evra. Baci gore. Evo 10. Ti si dala 10, ja sam dao 10. Evo tebi 20. I svako je 10 evra u plusu. Da ti jebem. Tata, nemoj da psuješ, čoveče. Znači ovako. Da se kladimo, gdje mamu ovdje. Da se kladimo, da ću da popijem ovu vodu, ali da ne pipnem, kako se zove, češir. Može? Da ćeš ti da popiješ? Da. A neću pipnuti ovaj češir. Ni sa čim. Neću pipnuti, ni sa čim. Si spreman? Ajde, tata, imamo manje od minut. Spreman sam, ajde, spreman sam. Ajde, skloni. Ajde, skloni. Ajde, tata, nema vremena. Šta da sklonim? Da skloni. Skloni šešir. Pa šta da ga ja diram, a ti da ga ne diraš? Ne! Nije fair, brate! Bože, da je nešto pametnije. Ćao ljubavi, čao ljubavi. Gdje su djeca? Na engleskom. Where are the children? Koji si ti komad budale, majko moja mila? Belo, belo, oko mene sve, cipele odelo, crveni Porsche. Belo, belo, skini mi odelo, skini mala i ti tvoje, da ti vidim telo. Ah! Mama! Mama! Izlazi nam voda iz kupatila, šta je ovo? Izlazi nam voda iz kupatila, šta je ovo? Mirko, ajde reci 3 puta za redom Midrp onlac. Jasno i glasno. Midrp onlac. Šta ti to znači? Nije bitno, sam reci, aj sam reci. Midrp onlac, Midrp onlac, Midrp onlac. Onlac, Midrp onlac, Midrp onlac. Samo prdim. Zehra. Imaš 3 prazne i 3 čaše u kojima je voda. E sad ovako, moraš da napraviš da bude jedna prazna, jedna puna, jedna prazna, jedna puna i sve tako do kraja, ali samo smiješ jednu čašu da pomakneš. Hajde. Jedna, ja? Ja. Gdje god ja hoću. Pa mora biti jedna prazna, jedna puna, jedna prazna, jedna puna. A šta se smiješ, brate dragi? Moram ja to malo balansirati s svih strana. A kako kopeli puna, brate dragi, gdje? Vas draga, opastane, majko. Nije, moram biti stravno. Čekaj, odimo malo više od mene. Samo smiješ jednu čašu da dopadiš. Jedna je prazna, jedna je puna i ne dam se sve. Vas draga, opastane. Šta ima srce? Ti otišao dečko? Frizer, da li vi farbate kosu? Da, pa kako da ne. Moja baka bi trebalo da dođe za koji dan kod vas da joj farbate kosu. Pa onda jedino, sutra je sve za jedino ponedeljak. Ja bih hteo nešto da vas zamolim. Šta bih hteli? Moja baka hoće da je ima crnu kosu, dobro, ali njoj će to da smeta zato što crno privlači sunce, a nju već i ovako boli glava. Pa bih ja vas zamolio da je ne ofarbate u crno, nego u neku drugu boju. Pa to nema problema, neku svetliju smeđu. Ja sam našla na internetu da boje koje najmanje privlače toplotu su roze i zelena. Pa kako će baba da bude ofarbana u roze ili u zeleno? Ona slabo vidi, znate, vi joj samo kažete da je to brown i ona će da vam poveruje. Pa dobro, ali baba je seda baba? Jeste. Pa mislim, ja ne mogu da shvatim da hoćeš roze i zeleno. Zato što te boje najslabije privlače sunce, ja sam to učio u Babo, molim te, dođi brzo u kočiju i mi se vrat sada. Šta je? Samo mi malo izravnaj. Kako? Na ovo. Gledam suncu, pičku.
Tamo onu penziju dok se on javi. Da? Ej, slušaj, ne znam reći doma, ćeš mi pomoći. Halo? Je, alo, glupa sam malo. Ko je bio prvi faraon? Ne kužim. Aj, ni ja, u tome je bit. Koja je tvoja krvna grupa? B. Gdje je Dalija rođena? Sisak. Prvi auto koji si vozio? Vektra. Ime budućeg nećaka? Bruno. Kaj je mama po činu? Dočasnik. Kaj je mama po činu? Dočasnik. Nije to čin. Kaj je mama po činu? Ne znam! Pa onda... Kako se zovu papagaji? Roko i Bela. Najmlađi susjed, kako se zove? Ne znam. Karlo. U nogometu mama koji klub voli? Italija. Klub koji mama voli? Barcelona. Koliko smo zajedno ja i tata? Ko te voli najviše na svijetu? Ti. Koliko imamo ljubimaca u kući? 2, 3. Ne znam. Zovem u vezi mog psa Miroslava. Dobro, gdje je Miroslav? Kod mene kući. Dobro, šta je s njim? Zanima me da li njemu smeta ako pije aspirine. Ako pije pirinač? Aspirine. Aspirine smeta mu. Aspirine pas ne sme nikako da pije. I ništa što je vezano za ljudsku upotrebu. Znači ne sme ni sirup za kašalj. Ne sme ni sirup za kašalj. Znate zašto je zovem? Zašto vi zovete? Ja sam sada bolestan, već nedelju dana, ali ja neću da pijem lekove koje sam dobio jer su mnogo gorki i bljutavi. Aha, i onda? I ja ih zato dajem psu. I do kad misliš da mu daješ? Dok ne ozdravim. Dok ti ne ozdraviš? Da. Pa dobro. Ovako, ti ćeš sad da uzmeš da piješ te lekove, bez obzira na to što su gorki i bljutavi, a psa nećeš da diraš, zato što psu nije ništa, jel tako? Ali nije problem u psu. Nego je problem u tebi. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugi ne. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Pa će da stavim još 2 deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ne ova, ne. Ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu. I ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš. Evo ovako. Boluje stari limun. I leži u bolnici, razumeš? I dađe mu sin da ga vidi. I pita doktora, doktore, ima li mu nade? Jaj, majko. Otvaraš haubu. Ja, ovdje. Idi. Evo ga. Idi, otvara se hauba. Hauba se otvori i pogledaj. I vratiš haubu. 30 do 40 centi od ležišta haube je njezino. E onda, ideš naglo, ne naglo, polako, jedno 10 do 15, ma nije problem i 20 centi. I onda je samo... Pogledaj, hauba je zatvorena.